bolnici za cerebralnu paralizu deca imaju sve što im je potrebno za borbu sa teškom bolešću. Svako novo lice koje dođe, kao što ste vi danas došli da se druži sa njima, mnogo im znači. Videli ste koliko su topli, koliko su otvoreni za druženje sa ljudima sa strane. Osete ako im prilazite onako otvorena srca. Ovde borave preko cele godine. Roditelji su stalno sa njima, a pored dece i oni od osoblja uče kako da najbolje prođu kroz svaku tešku situaciju. Prvo što je nama mnogo lakše i oni nam pomažu svemu, znači, prosto nam pričaju šta bi trebali da radimo. Jednostavno nas obučavaju da je nama lakše i njima samim tim. Da bi ovaj dan lakše prebrodili, pomogli su im gosti sa Prve srpske televizije. Spremili su papir i bojice, a neki su se čak oprobali i u novinarskom poslu. Njima znači naša pažnja i ljubav prema njima i osmeh i vi koliko su uspeli da vidite u druženju sa njima, da su to emotivno izuzetno topla deca. Vreme je bilo idealno za šetnju. Deca su se brzo opustila i na trenutak zaboravila na probleme. Koliko pozitivne energije i dobrog raspoloženja, toliko i oni vraćaju i još više. Mislim, još više i crtali su nam i pevali su nam i vidim da su reakcije super, tako da, mislim, srce mi je puno. Svaki dan ispunjenim je različitim aktivnostima, ali za goste uvek imaju vremena. Mislim da je stvarno najbitnije ovde, kako vam kažem, nisu ni toliko materijalne stvari, koliko je bitna ta sama prisutnost nekih dobrih ljudi. Stvarno mi je drago što sam danas ovde, što smo se svi okupili i što smo dan proveli sa decom. Podeli ljubav. To ne bi trebalo da bude teško ni za koga od nas. A deca iz ove bolnice to umeju i te kako da uzvrate.